Da bi jedna zdravstvena ustanova mogla da se bavi poslom koja se inače bavi, potrebna je saglasnost Ministarstva zdravlja, odnosno akreditacija. Prema rečima direktora Doma zdravlja u Inđiji Vase Petrovića, dani akreditacije su trajali 4 dana. Napravljeno je u okviru te zdravstvene ustanove ukupno 13 timova sa po 8 članova koji su radili poslednjih 8 meseci. Mi smo bili dužni da napravimo timove koji su zaduženi za određene oblasti rada Doma zdravlja, tako da imamo 13 timova sa po 8 članova. Tome je već preko 100 ljudi. Za ovih 8 meseci od kada smo krenuli akreditaciju, samo vam kažem da je potrošnja papira 30.000 papira mesečno, znači 240.000 papira potrošeno za 8 meseci. Samo vam kažem koliko je to obim posla. Inače, cela procedura akreditacije, kada se postave svi registri, to jest registratori, kada se sve to je... Na jednom mestu nađe tome preko 3.500 stranica kucanog materijala sa dokazima ko ste, šta radite, na koji način i da li je to odobreno i u skladu sa zakonom, sa međunarodnim standardima. Nakon dobijanja akreditacije očekujemo bolju saradnju sa nadležnim institucijama, objašnjava direktor Doma zdravlja Vasa Petrović. Posle ove akreditacije očekujemo da će nas i neki drugi razumeti, a pre svega oni koji nas finansiraju, Republički zavod za zdravstveno osiguranje, i da neće sve vreme žmuriti i staviti prste u uši, da ne čuje šta je i kako se događa Domu zdravlja Inđija. Sve što radimo možemo da dokumentujemo, imamo istog za 3 minute, možete dobiti sve ono što vas interesuje u Domu zdravlja vezano za troškove, potrošnju i sve to, ali to neko mora da razume, da shvati da ovi rade 5 puta više nego što je norma, pa daj da im pomognemo da to što potroše, da makar platimo te reagense, ali bukvalno da platimo te reagense, a ne da dugujemo za reagense i po 8 meseci.